će niko da ide odavde. Hvala ti. He, što se više bliži leto, svi veseli i veseli. I opušteni, ali tako valjda i treba. Milice, kako si? Dobro je. Po drugi put kod nas. Jel ti lepo? Lepo. Isi sam malo opuštenija? Ne znam. Ne znaš, vidjet ćemo kasnije. Da. Milica Pavlović, moja prezimenjakinja, ili tako? Da, da. Sa nama Instagram profil i blog Ukusno lepe stvari. Prošli put se nam pravila onaj nougat cheesecake. Da. Koji je, ja ne znam, ostavio tako dobar utisak, najčitanije da, i najprobanije, mogu li tako da kažem. Najviše se probao stvarno i nema ko nije želao da ga razgrabi. E sad ovaj šećer što... Pa znaš što je moj sa predlog, izvinite, sad razmišljam. Ja ću to da radim, da ti ne bi se time majala, to je... Dobro. E, a ti konkretno bolje. Dobro, pa dobro, ovo će brzo da ide. Da ide. Šta pravimo danas, Milica? Danas pravimo zavodljivi kolač. A zavodljiv je... Pogledaj, žena. Zato što ima malo alkohola. Tako, ako ostanu nešto breskve iz kompota od zime ili jednostavno volite breskve... Pa kupimo one gotovi kompot, je tako? Da, sezona. Eto, možete da ih iskoristite tako da napravite neki brzi desert koji se jede zaleđen, kao sladoled. Kao sladoled. To je slično semifredu, samo što ne idu jaja, vrlo brzo. I eto. Znači, zavodljivi kolač sa breskvama i vermutom i jede se kao sladoled. I jede se. Sa karamel prelivom na kraju. A, to je karamel ovo što sad topimo šećer. Jeste, da, to je, da. Ja sam donela gotovo, ali ima i... Kako se pravi? Pa hajde, onda ti. Samo nam reci koliko si stavila breskve. Stavila sam dve velike breskve. Dve velike breskve idu, ide 350 ml slatke pavlake, ide jedna kesica gotovih puslica, to je 100 grama. I pet kašika vermuta ili nekog drugog alkohola po želji. Dobro. Hajdemo od breskvi. Dakle, staviš ih u blender. Da, i sitka. Da, usitnim. Malo. Što je dovoljno. Kao pire si napravila od breskve. Pa da. Zatim pavlaka. Koliko beše pavlake? 350 ml. Slatke pavlake. Slatke pavlake. Volim breskve. Jedva čekam sad kad krenu one prave. Ti muti, ja topim šećer. Može? Dogovoreno. Pavlaka ne mora skroz da se umuti. Prosto malo samo da se sjedini. Ne mora biti skroz čvrsto? Ne mora, ne mora uopšte. Dobro. I sad stavljaš ove breskve unutra. Sada breskve dodamo. Možemo i sa viljuškom. I to što je tako tečno, ne smeta posle zbog zamrzivača, jel? Ne, verujte mi, sve se fino stegne i ne treba ništa da... Ne treba želati, ne treba ništa. Dobro. Posle onog prošlog kolača, sve ti verujem na reči. Sad je malo, malo pravi taj kolač. Dobro. Zatim... Poslice. E sad, ove poslice si kupila, tako? Možemo da ih napravimo sami od velanaca i šećera, ali tako? Samo se ispeča, a možemo i da kupimo ove gotove. Može gotove, ako nemate vremena. I samo ovako razmrviš i to je to. Jest. Znači, apsolutno nije važno da to bude nešto specijalno sitno, može i krupniji i sitniji komadi. I to se vidi posle u kolaču i to je u stvari interesantno. Da bude tako malo različito. Da. Koliko ih je bilo sve ukupno? 100 grama. 100 grama. Kesica jedna 100 grama i 5 kašika vermuta. Ja volim vermut. Dobro, ako nije vermut, može biti neki liker, drugi? Pa može, može liker po želji, može i rum. I rum je odlična ideja. Što da ne? Da. Šta ko voli? Pa ja sam pet. Može više, manje. Ovi moji bi rekli više, jel tako? Ona će biti više ili manje, jeste, zavodljivi. E, ali ako su deca u pitanju, onda naravno bez toga, pošto ne ide termički se obrađuje, jel tako? Pa, da. Da. Samim tim neće ispariti alkohol. Dakle, možemo neku aromu. Aroma, da, može i cimet možda. Tako. A, tačno. Dobro. Evo,
kolač je gotov. I to je, sad se uzme kalup. Dobro. Ja sam pripremila, obloži se folijom. I kašika mi treba jedna da... Uzmi slobodno. Ti sad stavljaš ovaj pravougaoni, ali može da bude i neki okrugli možda? Može, u oblici su... Znači, to ušte nije nešto precizirano. Možete kako želite, kako volite. Šta imate pri ruci. Kako napredaš? Pa evo, topi se šećer. Evo, ja sipam kolač. Kako je malo prebila ta pavlaka skroz retka, a sad se zgusnula. Zato što si sa ovim dodatnom. Pa da. Sad mi je jasno. I kad staviš puslice, onda malo upiju i to ti je to. Pa puslice su slatke, uopšte nema potrebe za šećer, breskve su slatke. E, to mi se dopada. Pa, uopšte ne dodaješ svuda šećer. Da, da. U ovom isto receptu ne ide šećer. Da. Ne, ali često ljudi čak i ako je nešto slatko, oni dodaju još bespotrebno u stvari. Pa ja u svojim receptima smanjujem šećer. Isto. Tako da, šta god da spremam, uvek idem do neke donje granice dokle je potrebno, jer stvarno ovi stari recepti ranije što su naše mame, bake pripremali, su baš dosta stavili šećera. I tako ja... Isto, baš i pravu, potpuno tako ja radim. Živimo u ovom vremenu gde nam ne treba šećer. Bar ne toliko, pogotovo kad smo ovako sami slatki. Da, pogotovo... A šta da radim, moram sama da se hvalim kad niko neće. Je li tako, Milice? Pa tako je. Pa slatka si ti. Je li ti muž kaže da si slatka u poslednje vreme? Da. Je li da? Bravo. Kako se zove muž? Rade. Rade svaka čas i treba. Da, inače on je kum, moram da ga pohvalim, on je kum kolaču. Jer ja nisam bila u dilemi kako da nazovem kolač. Da. E, moj suprug je rekao, pa neka se zove zavodljivi kolač. Znači je Rade to zavodljivi kolač. Da. A inače, on je i kum moj, inače, dao je ime blogu. Ukusno lepe stvari, jel? Ukusno lepe stvari, da. Pa znači imaš kreativnog muža? Pa imam. Pa to je baš lepo. Imam. I volim da čujem kad se tako parovi slažu. Meni porodica pomaže u degustaciji, obavezno. Oni budu ti koji probaju? Kad oni daju zeleno svetlo, onda može kolač da ide u... Da se objavi, jel? I na Instagramu i na blogu, jel tako? Da, da. Evo, znači, ja sam završila. Dobro. Vidim da si i ti završila. Ja jesam svoj deo. Ovo je sada karamel. Karamel u koji se doda maslac. Samo čas. Prvo da kažemo koliko je bilo šećera. Bilo je 200 grama šećera. Dobro. Koji smo otopili i dodali koliko grama maslaca? 50 grama maslaca. I sad to treba da se rastopi. I kad se rastopi maslac u šećeru, dodajemo još nešto? Doda se 200 ml vruće pavlake, ali mlečne. Slatke? Ili neutralne? Neutralna. Ona kao za kuvanje pavlaka, jel? Da. Ona je mlečna. Nisam našla drugu. Da. Ne, i bolje, zato što imam već slatko, pa šta će ti slatka pavlaka? Pa da, apsolutno nema potrebe. Dovoljno je slatko. Da. Dakle, 50 grama maslaca, šećera... 200 grama šećera, 200 ml pavlake, neutralne, mlečne, to moram da naglasim. Ja sam probala sa ovom biljnom pavlakom i ona se zgrudvala. Ne valja. Dobro, znači isključivo mlečna. Znači burna reakcija. Ha, dobro izgleda. I sad se to sjedini. Sve se promeša i onda bi trebalo naravno da se ohladi pre nego što... Da, pre nego što se prelije i prstopad soli. A, sol ide. Da, on pojača ukus karamela. Da ne mislite da će biti slan stvarno, već jednostavno pojača ukus. Da, ako želite nešto gušći karamel, onda se malo krčka još. Malo duže, jel? Da, malo duže. I u stvari taj karamel ne moraš da koristiš samo na ovoj torti, može... Ne, on je odličan za sladolede. Za sladolede, tačno. Znači, jeli smo zimu sladolede jako. Nije sezona. I uz bilo koji kolač može se napraviti neka poslastica u kombinaciji sa sladoledom i nekim patišpanjem. Sjajno. I se prelije. I šta ćeš bolje. I kad je on hladan, karamel izgleda evo ovako. Da, on se stegne. Sada vam pokažem. Evo samo čas da sve oni vide kako to treba otprilike. Kad je hladno, evo ovako bude gust. Pogledajte. Kao ona iz onih brzih restorana. Odličan. Da, sad ćemo njega da prelijemo preko gotovog. Onda se treba da ide u zamrzivač. U zamrzivač, pardon. Torta ide u zamrzivač, na koliko? Pa
Šta znam, na par sati. Par sati. Ja ga ostavim uveče za sutra. A, celu noć. Tako dobro. Da. Evo. Ja sam donala svoja, moj kalup je malo drugačiji fabrika. Milica ima gotar. Zabodljivi kolač sa breskvama i... Da znaš da su ti baš ukusno i lepe stvari i lepo ti je dao naziv. Da. Blogu, on... tvoj suprug. Pa eto, ja sam bila u dilemi kako. Pa, evo, malo se otpustilo. Dobro. I sad će samo fit. Odlično. I sad ide karamel preko. Ko hoće, ko neće, ne mora čak, mislim, je li tako? Ali je lepo. Ali je lepo. I ukusno. Poželjno je. Neko hoće da proba? I sad... Da ajde, dođi, dođi. Dođi. Da prelijem ja prvo, pa posle... Aha, prvo se preliva. Pa da, ja ga prelijem prvo i posle dobro. Toga ga dodatno prelivam. Dobro. A ako želite da vam bude ređi, onda možda se zagrije. Dobro. Desi ti, kako si? Evo me, odlično. Če da probaš? Hoću. Evo, sad ćemo da ga ukrasimo malo. Breska, voliš? Obožavam. Sladoled, voliš? Volim. Karamel? Naravno. Tanjer? Imaš, a nož, može ovaj? Ja da uzela ovaj nož. O, to je mali, može, kako ti hoćeš. Može i već. No ti. Bolje. Nije, kako sam zgrabila, nije bio ovaj... Malo nam se otpustio, ali... A da, baš i jeste tako kao sladoled. Da, ali on treba da bude čvršći i probaš. Samo da je dada malo. A, još malo karamela preko. I kako se vidi puslica iznutra? Pa da, bude šaren. I to se verovatno malo krcka kada se jede? Pa, vidit će. Izvoli, izvoli. Stavi slobodno ovdje, tako, mikrofon. Ma ja ću da pridržim. Za to vrijeme ti... Posluži se. Stavi još neko parče, to da se nađe. Da, da. Preukusno. Zavodljivo? Jako. Češ sad da zavedeš svog dragog? Ne znam. Znaš što će da se desi, a? Znaš ti da se ja mislim, ali nije ono na što ni mislite. Nešto je drugo u pitanju. Ali nas već se razumemo. Odlično se razumemo. Odlično. Znam, znam. E pa nije, živjela. Ovo je moj tip kolača skroz. I moj, i moj. Lagan, nije pretežak, osvežavajući. Da, da. Jel da? Da.